Sutra su na programu polufinalni dueli vaterpolo turnira. Od 14.35 program će otvoriti dvostruki olimpijski šampion Srbije i Sjedinjene Američke Države. U drugom meču dana od 19.35 igraće Mađarska i Hrvatska. A o najvažnijoj utakmici Delfina u dosadašnjem toku turnira za Tanjug je govorio proslavljeni vaterpolista Milan Aleksić. Dvostruki uzastopni olimpijski šampioni potvrdili su u četvrtfinalu da, uprkos smeni generacija, su i dalje jedni od glavnih favorita za osvajanje takmičenja u Parizu. Pitali smo Milana Aleksića, čoveka koji je osvojio zlato u Riju i Tokiju, kako je on video meč protiv Grčke. Mislim da bude posle igara u grupi, onako, strepili smo kako će to sve izgledati. Ono što je važno, momci su opravdali svoj realni kvalitet i dali su maksimum stvarno, i to je ono što je važno, jer u sportu je, po meni, kada date svoj maksimum, date 100%, nemate za čim da žalite. Oni su to uradili, pobedili su utakmicu u stvarno jednoj neverovatnoj drami i uradili su ono u što smo svi mi verovali. Ono što nama ostaje jeste da ih podržimo do kraja, da ih ne opteretimo i da navijemo za njih. Posle slabijih partija u grupnoj fazi, mnogi su bili skeptični da li Delfini mogu da osvoje neku medalju. Protiv Grčke su pokazali da su ipak sjajan tim. Mi smo došli ovde kao dvostruki olimpijski prvaci da branimo tu titulu. Jeste, mnogi su nas otpisivali, ali što se manje obazirate na to, to će vam biti svakako bolje. Ono što je bitno, sve što je bilo iza nas se sada briše, i ono što je bitno da oni treba da pokažu ono, da pokažu i da urade ono što oni stvarno mogu i umeju. Tako da ne bih se više bavio tim pričama i tim predviđanjima, to je sve ostalo iza nas. Ono što je bitno, dati im vetar u leđa, podržati ih, verovati u njih i navijati sutra za njih i dati maksimalnu podršku. U polufinalu naš tim očekuje težak meč protiv selekcije Sjedinjenih Američkih Država, koju sa klupe predvodi Dejan Udovičić. Mislim da je Amerika u našoj bar javnosti, ne u vaterpolo svetu, nekako potcenjena reprezentacija, u smislu da u polufinalu olimpijskih igara, pretpostavljam da svi u Srbiji misle kako to je to i već imaju ih lako. Mislim da u realnosti to i nije tako, da oni nisu slučajno u polufinalu olimpijskih igara i da imaju jedan jako, jako dobar sastav. Imaju 3-4 igrača koji su top level igrači, da se tako izrazim, uopšte nisu za podcenjivanje i sigurno da su zasluženo tu gde jesu. Mislim da su jako neugodan protivnik, da igra jedan modern, brz vaterpolo i ništa, ta utakmica neće biti lakša niti protiv njih, kao ni protiv bilo koje druge selekcije. Tako da mislim da svakako kada uđete u polufinale olimpijskih igara nema lakih protivnika, to je definitivno, a svakako to nisu Amerikanci. Ove utakmice se dobijaju srcem, kvalitetom, jednom željom, i mislim da ako momci budu pristupili utakmice kao protiv reprezentacije Grčke, dali svoj maksimum, sve što oni umeju, svakako nemamo šta da im zamerimo, ma kakav rezultat bio, i to je ono što je stvarno po meni najvažnije. Aleksić je izneo i svoj stav o budućnosti srpskog vaterpola. Budućnost našeg vaterpola je jedna široka tema za koju verujem da nemamo vremena ni vi ni ja trenutno, i nije tako jednostavno da bi ja mogao da vam odgovorim u dve rečenice. Tako da svakako o tome treba pričati, uvek postoje stvari koje mogu da se unaprede, ali sa druge strane neka atmosfera koja se stvara da je sve loše svakako nije tačna. Uvek postoji prostor za napredak i uvek može da se radi bolje. Trenutno smo tu gde jesmo i nadam se da će svi ljudi koji su se bavili vaterpolom, koji su dalje aktivno uključeni u rad vaterpola, svi igrači, treneri i rukovodioci, zajedno raditi na tome da vaterpolo bude bolje.